Tokom emisije Narod pita u kojoj su gostovali Sanja Grujić i Miljan Vračević, produkcija je uključila gledateljku koja je otkrila da je fan Ane Ćurčić pa žestoko oplela po Anđeli Đuričić. Za drugari su osuli paljbu po Đuričićevu. Ja ne bih mnogo komentarisala, ali moram da kažem da mi ne znamo karaktere ljudi, a njihove sukobe oni sami prave. Sanja je preslatka, ona svima direktno kaže. Miljanu svaka čast što ima 4 dece, a predivno je što su oni supruga u divnom odnosu. A vama, Ivana, bih dala sugestiju. Nemojte da dozvolite da neko ima sat vremena poziv. Majici od MMA bih rekla da nije sramota da se predstavi o presvetoj da je ona takva i bila, ona je srušila jedan brak. Kako se mogla zaljubiti u onakvog čoveka koji je nju ponižavao? Ja sam Anin fan, ja ne krivim toliko Zvezdana, krivim nju. Kojoj on može biti otac, a onda je jurila za njim dok ju je vriđao. Ani bih poručila da Zvezdana ne gleda ni na slici, rekla je gledateljka. Anđela je bila u Zadruzi 5, baš priznata, imala je pohvale. A onda ovo, i sada ona časna, poštena, a onda udarili ovamo na Zvezdana, upitala je Ivana. Ja o njoj nisam imala lijepo mišljenje još u Zadruzi 5. Svi znaju šta ja mislim o njoj. Ona je postala bolja kada je ušla u vezu sa Zvezdanom. Prema meni je bila takva. Ona i ja smo imali sukobe na startu jer je ona govorila da Marko gleda u nju. Dodala je Sanja. Ona se ukanalila kao niko, ona je bila fina i časna, onda je pokazala pravo lice, iako je imala neke kodekse. Njih dvoje su se vozili, a onda je pokazala tu bahatost i gordost, dodao je Miljan. Mićo je bio naklonjen prema njoj, te je nju tako predstavio, govorila je Sanja. Pokazala je gordost, ona je vređala sve koji nisu prihvatali njeno ponašanje. Ona je vređala Anu, a njoj se umešala u život, a devojka koja je njoj uništila vezu, ona je njoj ćutala. Plašila se ona Maje Sanje Cara. Jako puno ljudi. Ona je između 5. i 6. sezone radila svašta. Ona je vozila auto Pavla Jovanovića. Nema sumnje da je tu bilo svega. Nije on meni rekao, ali zbog njenog ponašanja ja znam da su oni imali nešto. Ne dalje se auto svakome. Tako nije lako. Nije ona svetica, bilo je tu svega. Ona je rekla da će preskočiti ogradu kada Ana uđe. Ona je izmislila priču da sam ja bacio kofer Aleksandri. Meni je bilo rekao da je ona priznala Ani. Ona nije bila zaljubljena toliko, ali se borila da bude sa njim. Pa Donji dom je to podržao da bi se Mića svađao sa Zoricom, rekao je Miljan. Ona je sve radila kako bi dokazala da su oni prava ljubav, dodala je Sanja. Mnogi komentarišu ono što je Aleks rekla da si zaljubljen u nju, upitala je Ivana. Ja sam Aleks i Milici prišao kao roditelj.